Dobrodošli. Da li ste znali da je najčešće korišćen password na svetu upravo reč password ili kombinacija brojeva 1, 2, 3, 4 i 5? Ako niste, da li znate da su oni koji tu šifru koriste najpodobniji da budu hakovani? Danas govorimo o bezbednosti naših šifara. Ja sam Jelena Stiljković, gledate NetContext. Pravilno kreiranje lozinke je prvi korak u zaštiti od zloupotreba na internetu, a najsigurnija je kombinacija slova, simbola i brojeva, ukazali su stručnjaci povodom Svetskog dana lozinki 2. maja. Istraživanja pokazuju da je najpopularnija lozinka na svetu 1, 2, 3, 4, 5, 6, dok se reč password nalazi na 4. mestu najčešće korišćenih. Prema podacima globalnog istraživanja Nacionalnog centra za kibernetičku sigurnost Velike Britanije, najpopularniju lozinku na svetu 1, 2, 3, 4, 5, 6 koristi čak 23,2 miliona naloga. Na 2. mestu su brojevi od 1 do 9 koju ima 7,7 miliona naloga. Među top 10 lozinki nalazi se i niz prvih slova u gornjem delu tastature, QWERTY i sama reč password koju upotrebljava više od 3 miliona naloga na svetu, kao i ABC 1, 2, 3 i 6 jedinica. Najlakši put do jake lozinke je upotreba reči koja korisniku zbog nečega znače i njihovo kombinovanje sa simbolima i brojevima, navode stručnjaci. O bezbednosti na internetu koja može biti ugrožena isključivo zahvaljujući korisnicima razgovaram sa Bojanom Perkovim iz Fondacije Share. Dobar dan i dobrodošao NetContext. Dobar dan. Pa, razgovarali smo i dok je išao ovaj prilog i pre emisije. Malo vam je nerealno, jel da, da pričate u 2019. godini o tome da ljudi ne treba da postavljaju ovakve šifre? Pa jeste, naravno, ali šta da radimo, ne možemo da ignorišemo taj problem i sve dok on postoji moramo da upozoravamo ljude da je to neki osnovni korak bezbednosti koje bi oni trebalo da primenjuju svakog dana dok borave na internetu, kao što ne bi trebalo da se odnose nehajno prema recimo ključevima od stana, automobila i drugih nekih vrednosti. Često nam govore, naročito i uputstva na internetu, ali i ljudi koji se bave IT-em, da kada formiramo šifru, da ona obavezno treba da sadrži jedno malo, jedno veliko slovo, određenu brojku, da ne treba da na više različitih mesta postavljamo istu šifru, ali nekako veliki broj ljudi to ignoriše. Zbog čega? Pa zato što to zahteva promjenu navike i zahteva izlaženje iz takozvane zone komfora na internetu. I onda vi svako malo treba da napravite šifru na nekom nalogu, neki novi nalog vam traži kredencijale, da ostavite email adresu, korisničko ime i tako dalje. I vama je onda dosadno svaki put to da radite, oj, ko će sad ovim da se bavi. I upadate u tu zamku kao da vi treba sad nešto da pamtite. A zapravo već duže vremena postoje takozvani menadžeri za šifre, dakle jednostavni programi u kojima su vama sačuvane sve vaše lozinke koje potom možete lako da kopirate i da pejstujete gde je neophodno i da pritom pamtite samo jednu dugačku šifru koju možete lako da zapamtite. I ne, za koju na kraju krajeva postoji generator i šifara na internetu koji sami predlažu kako bi šifra mogla da bude. Tako je, ali ja bih samo upozorio da i oni mogu da budu vrlo opasni jer vi ne znate ko je sa druge strane i zašto zapravo može to sve da se zloupotrebi. Ima tih, ne znam, aplikacija, proveri koliko mi je jaka šifra, ali to ne bih preporučio, dakle, u nekom tako nebezbednom okruženju da se šifra ukucava. Šifra treba da se ukucava samo tamo za resurs, samo na resursu na kome je namenjen. Dakle, da li je to društvena mreža, webmail ili tome slično. A bezbednost telefona je ključna kada u obzir uzmemo sve dragocene podatke koje čuvamo na njima. Većina telefona je enkriptovana po defaultu i nude nam brojne načine na koje možemo da ih otključavamo. Šifra. Uprko svim manama, šifra je i dalje najbolji način da zaštitite svoj telefon. Jaka šifra ili još bolje možete da koristite takozvani past phrased. Past phrase je prilično težak za otkriti jer koristite samo prvo slovo određene fraze. PIN. PIN je prosta alternativa šifri. Android omogućava da PIN ima do 16 cifara, a to znači da haker mora da isproba 10 kvadriliona kombinacija. Ipak, dok je PIN sa 16 cifara odlična zaštita,
ispita, težak je za pamćenje, pa većina ljudi bira PIN od 4 cifre, a to je samo 10.000 mogućih kombinacija. Šablon. Ovaj način zaštite od vas traži da nacrtate šemu na šablonu od 9 tačaka. Ali baš kao što je to slučaj sa šiframa, šablon je bezbedan onoliko koliko je komplikovan šablon koji ste izabrali. Čitač otiska prsta. Čitači otiska prsta su toliko uobičajeni da ih ima i na najjeftinijim telefonima i to je jedan od najčešćih načina otključavanja telefona za mnoge. Ipak, nisu svi senzori isti. Neki su brži od drugih i precizniji, a postoje i oni koji su smešteni na prilično nezgodna mesta. Sad većina nas koristi telefone više kao pokretne kompjutere, a manje kao telefone. I čak i ove šare koje se crtaju na telefonu, i tu se negde pokazuje da smo robovi navike. A s druge strane, sad postoji funkcija koja se zove Face ID, odnosno otključavanje preko lika. Koliko je to bezbedno? Pa opet kažem, vaša slika, lice, odnosno fotografija, to je neki biometrijski podatak, isto kao otisak prsta. I sad vi razmislite kome dajete tu fotografiju i šta sve potencijalno može da se desi ako ti podaci procure. Tako da, naravno, i znamo koliko je nepouzdana ta tehnologija prepoznavanja lica, tako da možda jednom ste napravili fotografiju pod određenim osvetljenjem ili bili ste nešto umorni pa ste imali drugačiji izraz lica i onda drugi put neće da otključa. I tu ste već u velikom problemu. Tako da treba biti obazriv u takvim situacijama, ne samo dakle sa aspekta faličnosti tehnologije, nego i bezbednosti tih podataka koje vi dajete nekome. A iako svesno, kao što smo rekli, dajemo na uvid podatke o sebi preko društvenih mreža, na udaru su i dalje mailovi. U januaru je nepoznata osoba ukrala čak 773 miliona e-mail adresa sa pripadajućim šiframa i dala ih na raspolaganje hakerima. Ova baza podataka teži oko 87 gigabajta i bila je postavljena na cloud servisu Mega, odakle je u međuvremenu uklonjena. Svi ovi mailovi sada se mogu dobiti na razne druge načine, a ono što je bitno jeste da su autentični i da dolaze sa pripadajućim lozinkama, što predstavlja sigurnosni rizik za sve čije su se adrese našle na ovom popisu. Za sada se smatra da su podaci došli iz više izvora, kako onih za koje se zna da su hakovani, kao i za onih za koje se to još uvek ne zna. I dobro, koliko često treba da menjamo pasvord u suštini? Postoji li neko nepisano pravilo koga se treba pridržavati? Pa tu su vam podeljene mišljenja, kako se to obično kažu. Ja sam nailazio na tekstove gde treba što češće menjati, a sa druge strane sam nailazio da to često menjanje zapravo može da bude problematično. Tako da ne mogu zaista da dam pravi odgovor, ali u svakom slučaju treba se razmišljati o tome ukoliko neko, na primjer, ima nalog za mail 10 godina i nikada nije promenio šifru, to treba odmah da uradi, odnosno što pre. A sad, pomenuli smo mailove i na početku razgovora i sad. Koji su to najčešći vidovi prevare gde korisnici mogu da ostave svoju e-mail adresu i da im potom bude hakovan? Pa, to su situacije kada je, recimo, reč o nekim nagradnim igrama, o nekim lažnim lutrijama i tome slično, kada korisnik dobije poruku da treba da ostavi neki svoj podatak, dakle ili e-mail adresu, broj telefona ili tome slično, u nadi da će dobiti neku korist. To je dakle jedna situacija, a druga situacija može da bude kada se neko lažno predstavlja kao određeni autoritet u koji korisnik ima poverenja, kao što je recimo telekomunikacioni provider, kao što je recimo banka ili tako dalje, u smislu nekog bezbednostnog upozorenja, treba voditi računa o tome da svaka takva vrsta e-maila treba da bude pod posebnim nadzorom i pod posebnom pažnjom treba da se vodi. Dobro, zato postoji spam folder i junk. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za N1. Hvala vama na pozivu. A hvala i vama, gledali ste NetContext, N1 pratite i na društvenim mrežama Facebook, Twitter i Instagram. Ja vam želim prijatan ostatak dana.